Ćao ljudi, došli moj novi video, a to da bude moja kolekcija slajmova. Pa hajde krenemo. Ja svoju kolekciju slajmova držim u ovoj kutiji. Dakle, imam samo 4 slajma. Ali ću da ih vam pokažem. Prvi jeste ovaj zeleni meda. Ovo je samo prvi deo i onda ću cijeli letnji raspust da skupljam slajmove. To. Ovaj zeleni. Brzo se kida, onako je malo tvrđi. Evo vidite. Malo smrdi, malo previše. Fuj. Znači ovako izgleda. Ovako je zelena boja. Prvo je bio tamniji, pa sam onda pomešala žuti. Pa sam stavila i žuti slajm i onda je ovako svetli. I on baš ostaje po rukama. Če vidite. Zatim imam ovaj. Ok, on je skroz usušio. Opet ću ga sad baciti. Inače, ovo sam samo pomiješala lepak i ovo od zarezivača. Vidite, znači bolje da ja to ne vadim. A čep mi baš izgleda puh. Mislim ko šljokice. Vidite, ko šljokice izgleda. Što tako predivno. A, ogrebala sam se, bravo. Imam dva maljusna ovako, vidite. Ovaj plavi. Izvinjam se. Znači, prvo da vam pokažem ovaj manji zeleni. On je baš dobar. Samo što jebi ga neće da pucketa. Pucketa! Samo ponekad. Nije baš ekstra. Drugi baš ostaje po rukama, ovaj. Evo vidite, znači sad kada bi ga, evo. Je, bar imam neku mrmicu koja je ostala živa. Znači, ovo tako predivno. Znači, ja obožavam ovaj slajm.
pogledajte vi ovo. Slime ne kucketa uopšte. I sad moram da obričem ponovo ruke. Bukvalno ovaj slime, pogledajte vi koliko sam ja maramice poštela. Dakle, uglavnom ovdje vam vraća nekakve glice, neke u vezi slime. Znači, strašno. To je bilo sve za ovaj video. Ukoliko vam se video svidao, obavezno ga lajkujte, komentaršite i subscribe-ajte na kanal. Vidim se u sljedećem videu. Ćao!